Jo, pa di si, Ko je to šećeru? našao? Ko je to Vidi ti mog maloga. Inače, Noa, kako je? Jesi ti gaden? Ne meni miri gdje ja sam Pa reci slatila mene, mene djede taman sad za jest malo. Sad sam malo spavao, pa Samo sam ide se dobra po... Selena, jel? E, salata ide uz to super. Ide. Samo pucajte, Uzet narode. ćemo ovako. Ivana, di smo ti, šta ima? Evo me. Kak mi živiš? Evo, Sve dobro. okej, okay, a? Je. Ivana, šta tebi sad im Neću, slatim? neću, ja sam A ništa slate. Kažu da će u Hrvatskoj snijega biti. Osijek 15 centi javili sad. Evo notko sobe. Veselo, Miri, ja pravo. sam u nudli. Ti nudli. Ja Ivana, ću. evo ti mesa, pa ćeš agar. Ja ću nudli i Sam ti slate. mesa stav, Mirek, ja. O, ja Evo, tako super. obožavam ove Jao, tamotele. super. Nujte. Kako Nujte. mi ja? Noa, mali, šta ima? Ljudi, dragi, dobar tek. Hvala lijepo Evo Ivana, također. za meso hoćeš. Evo imam A nudli Ivana? Jao, Miro, što Gledaj. kuhaš? Što, Miro, kuhaš? Svaka Nisam čast. slobodna I još. sutra Kaj? ćeš. Ovu pikatu. Di si? Ajmo, traktor Mile. Oho. Sa zelenom ide super ovo. Miro, Miro. Dajte malo. Ajde, vidim. Jesi ti htio kiseline, pa bolje ti ovo uzo. Pa dobro, je. Nojice. Je bolje. Majstore. Men bolje ide. Majstore, šta radiš ti to? Ojoj, kako si mi veseo. Ihoj, vidi ga. Sine, stav kameru i ti je. Ješću, pa polako. Sve ja Vidi snimam. majstora tvoj šta radi. Mali, sve ćeš to razvaliti. I, uspio je rasklopiti. I pa ovo je opasno. Joj. Jesu ovi telefoni dobri? De, de. Nojice. Nojice. Pa ne pada kiša. Čuje, ne pada kiša. Ma ne, Je lijepo šteta. Dobra stvara. Dobro je, evo tek sam sad probao, da se dobra. Ja nju volim izdrivat preko kusa, ona meni bude ukusa. A ti što mi se sveti na skla. Sine, gde? Kada je kupica? Dobro je, najstara. Šta to nova najstorši? Dobro je. Vidi ovo. Vidi ovo. Polako se. Imam još će vam Onda neće biti raptor Mila ako budeš u upor. Gdje ti je did? Did? Nisam da ove dugo su leteli ova. Treba njemu malo duže, pošto je meso, znaš, pa onda... A šta je, jedem malo, piletno, šta jedem? Ja moram ovako u desno primjesti, inače ovog jesti snimat nikako. Da, da. O, stvarno nisam jela. Ne pamtim. Pa 5 godina ima sigurno. Ja volim ovakvu tjesteninu. I ja. Znaš kako, Ivana? Ona ti je malo i... Kad je kuvaš, malo osjetljivija nego recimo... Drugi je, pa kako ne? Malo... Malo... još Ivana, imate parmezana? Neće, a meni Imaš ovako ti sad parmezana? se ne slatiš. Hoćeš ti parmezana, Mira? A? E, odlično su tajatele. Dobro si ti, Miro, rekla. Meni ovo super. Ja volim ja tijesto. Meni je Evo, tajatele ovo najdraža, ovaj... Što se tako tih... Nudli. Tih što jedeš kaškom i vilicom. Špagete mi nisu toliko koliko tajatele. Ovo su ban nudle. Malo kraće nisu. Ja, pa nisu Ali isto je to, to u biti. Nema to neke velike razlike. Tagliatelle su još bolje, još su malo duže. One su još bolje. Bolje su, bolje su. Švabe vole ban nudle.
Ajde ovo, da slučam ovo da ne ostaje, znaš. Evo, ćeš da ti ja ovdje pomjerim. No to stavi ovo i mene, ima. Mm-hmm. Ja, dosta je ispalo iz one vrećice, je li ono kilo ili pol kilo? Pol kilo. Pa puno, jel da? Da, baš je ono... More dosta, da. Pa, znaš kako, Ivana? Ovako kao što mi sad jedemo, posob je 100 grama puna kapa. Plus sosa, plus meso, plus salata. Mm-hmm. Znaš? Ovako kako mi jedemo, po 300 grama je dovoljno. Taman bi bilo, a? Taman bi bilo po 300 za nas. Ovako za raju koja jedi. Pa no, uspit ćemo, ajde, valjda nekako. Aj, poče, posto, nek jede neki. Ovo, ovo je sjajno, one su mekane. Mhm. Prošle godine smo kupili ovu... Baš ko da su domaće. Tako su ovaj. U kar šta to vas djela kupta? Mm-hmm. Je, a vidio sam i u vek. Ista cijena, sve isto. Dobro ste se sjetili. Mhm. Mm-hmm. Evo Raja. Malo da vidite kako se puca. Lijepa sam. Jel mali, šta je mali, jel? Samo mesa, nije tjestanine, jel? Dobro, nije on davno, nije. Dobro, on nije. Poslije bi možeš opet ovaj nečega. Mm-hmm. Dobre, dobre. Šta to majstori, neki neka firma radi, vanj nešto, a? Vjerojatno. Pa izgleda vam krov, ili? A nije? Nešto su dovozili. Ti će krov rad, Bog te vidio snijeg na krov, ne možeš sad krova rad nikam. Pa neki dan su radili. Po snijeg. Nije bilo snijega. Nije bilo snijega, kad ne su znam, prozore, neki dan jesu, prozore su mi ovaj, stavljali. I kran je bio. A sad je stavita zabrana, ne znam otkad dokad vidim da, je, da se ne smije parkirati. Uh-huh. Ma tu je kupo što su dozvolili, neka uska uličica, a... Jel pada jedan ako tuče snijeg? Pada. Pada. Mm. I to je baš onako, vi, onako sitan, a pada. Mm. Ko je onaj dan kad smo mi išli ovaj? Čači metri sad rekli, jel? Pada snijeg. Mm, eto vidiš kako dođe njima odavde ovaj. Pa jel ga ima već šta na tlu ili? Ima, onako lagano je krenio bijel. Jebota. Nije, rekao je pao da je... I prije da, da je počeo padat, i kaže, i kod nas će napadat. Hm. A vidio sam na internetu da u Osijeku kaže i do 15 cm. Ujebota. Jel ti pamtiš kak je to znalo prije biti u Osijeku kad smo čistili? Ja znam kad je znao biti led na put. Ja moram još malo. Hm. Samo jedi, Ivana. No, jed. Moramo to pojesti, nemojte da ostaje. To ako ostane, onda ne, od toga ništa. Čuj, ja sam pravio... Dobro. Ja sam pravio... Da meni miroslo te. Slušaj, nit valja piletna kad ostane nit tjestanina. Ja. Da, pogotovo ovako, ovako. Ovako već miješano sa umakom, ovo sad treba stuć sve. E, neće mi se više, od mene ovdje. Sam ti valja. Ja, salate pojedu. Ne, ne, ne. E, čudo jedno pojedu salate. Je, s tomatnim sosom salata jako da pojedu. Mm. Ugle. Mm. Ja, pijedem bolognjez. Meni uvijek treba zelena salata. Iako Mira nije ljubitelj baš paradajsose. Ne. Al, evo mogu. Evo, evo baš te... kad sam vidio da ona jede... Baš zato što je uredno napravite. Nekako mi mekano, nekako ne. Baš me iznenadilo jer ona stvarno nije ljubitelj. Ma uredno napravite s povrćem, to je to. Da, ne, nego da ona s tomatnim sosom napravila. Ovo ima dosta povrća. Epa, ovo je. Reci si ne. Jer da kad sam stjela svoj udat, to dobro znao kulet. Mm. Ivana, može mesa? Ne. Nudli? Ne. Hajde, nemoj meni, bud ću puno dva komada mesa. Dobro, ja ću meso. Jajde ovo, nudli podijeli, svakome pomalo. Ajde, sta, ajde nudle slušnimo. Mira, ja nudli. Ja sam se baš najela. Mira, može? Jo, bit ću Mira do polu pojede. Evo, meni, onda meni često dosta, evo. Puna kapa i ovo mi je. Ajde, Mira, malo. Joj, nemoj molim te, stvarno Miro, meni, o, ja sam toliko najora. Evo vidite narod, evo, ja još idem repeta. Džici mali! Džiđiđiđiđiđiđiđiđi! Evo ja ću izvati još. Ajde ono sad. Njenje, njenje! Alo, ovo resta mi vati. Njenje, njenje! Ne možeš mi odprzati, da ćemo ponovtovi toga tele.
Aj kad budemo išli u nabavu da kupimo, ovo su, kažem, bant nudle, ali kup ćemo tagliatelle, one su još bolje. Da, možeš i ove, što se mene tiče, mogu i ove. Ovo ti je savršeno. Če imaju ove u Lidlu za kupiti? Će li ovo u Lidlu kupiti? Je. E, onda ćemo u Lidlu uzeti. Et, kad budete išli u sljedeći nabav, može. Uzmite. Ali je meni odlično. Et, kad se ko od vas atrahi u Lidlu kupiti, et, kad budete. Može, može, može. Eno ga, mali, maše, vidite ga. Albert, još ti desi! Ivana, oš salate? Ne, ne, ne. Znači, ja ću ovaj sad da mogu opraziti jaja, ne? Tako je, Mira. Op, op, op. Evo, narode, kad Miro kuha, onda je to to. Miro kuha, Mira savjetuje kako će prav. 100 grama. Sve je radio po njenim uputama, eno, ljudi, sve, sve. Znate šta, sve je sredito i u kuhinji, to je bilo ekspres. No. Samo ove tanjire još moramo, evo, pokupt. Kuhnje o tom potom, ali ručak je dobro. Samo usta obrisati, sure, to je to. Ne može se napraviti da se ne isprlja, pogotovo ovako kuhinja, nešto. Kuhinja o tom potom to, ne. Ali ja ću kuhinje. Dobro, bilo dobro. Čim se ovako sve pojede, znači da je bilo dobro, ali tako? Ba, baš tako. Mm-hmm. Moram ovako, ljudi, jedne ruke, jer ne mogu nikako onaj, da vam predstavim ovaj mali. Vidi njega. Mm-hmm. Vidi ga, lukaj naš će. Ma ne diraj! Ma ne diraj! Znači, kod kuće, da ću uvijeti Nikolu, ono kak treba biti. A dosadni cedi, Niko, mace! Pa Miro, to je normalno prije bilo. Uvijek kad je bio moj rođendan, uvijek je bilo snijega. Ja znam da je to bilo svinjokolja i to bude u jeku i to bude zima. Minus 10, 15. Kod Srba je nekako Sveti Nikola u januaru, znam da je to posna slava kod njih. Ko slavi Svetog Nikola, onda ribu ljud pravi. Neko, ne mora biti prije. Januaru nekako. Ne. Ja mislim u januaru. To ti Unija je 7. januara Božić. Znaš kad je Unija? Unija je neke... Misliš? Uči našeg Božića. Ne. Uči našeg Božića. A možda si dobro rekao. Ali znam da je posnuo. Znam da je posnuo tad kod njih. To znam. Ajde. Uči našeg Božića. Aj, možda sam se zajebao da je u januar, ali znam da je posnuo. Nisam 100% siguran, ali mislim da je 24. Ne, ne. Možda si dobro rekao. Ajde, eno čitma. Činim se. Ne znam. Polako. A kod su ti mali pošao, taki malan? Jel ti to tako lepo da bacaš? A gdje si baca? Jel to djeca, ovako moraš tu složiš, tu stavljati. Ajde, ovako vidi, ovako fino složiš. Vidi da ti mama pokaže, a? Sad ćeš vidjeti kako će on složiti. Ajde, tako složi. Sad ćeš da vidiš kako on složi, sad gledaj. Oho! Ajde, ispalo ti, jel? Joj, oprosti, evo pokrut ćemo, ajde, da ne ispada. Ajde, znam da. Bravo. Vidi ga što uvoda, ko je izbacivač. Da neće se naći ošak od stolcica. Neće se. Tu je ona ba. Evo ga, narode, još se borim. Još se trudim. Ali, bome, evo, Miro, pogledaj ovo. Šta jest. Skrkali smo sve. Nema se. Sve pohvale, Miro, sve je bilo tipi topi. Da će ljudi reći, ali ovi jedu majke. Krkaju, a? Krka se. Mm-hmm. Ja ne volim kad je posle ručka ostaje, pa kad je... Ko voli mi je? Moraš gledat gdje se stinule. Najljepše što se skuha da se pojede. To je najbolje. Nema ništa ljepše. Kad se suđe može sve oprati. Mm-hmm. Iako, nekad nije loše, recimo... Kad je neki gulaš ili neki igra, mora ostati. Neki... Ja i ti ćemo ići sigurno jednu materiju zapaliti, ali kad jedimo. Ko? Eki. I onda ja idem sred kuhinju. Hajde. A pomoći ti ja. A šta će se recivat? Samo tanjire oprat, ovo drugo, amija, džamija. E ljudi, nemojte da vas odvedem sa mnom u kuhinju, da se prekrstite. Da, mar, da. Obe te nećemo ulagati, bit ćemo iskreni. Danas je svetac i grehota. Hajde. Mhm. Hajde. Ali ljudi, ja sam nema prav. Dobro smo se najeli. Pazi. Šta jeste? None. Ostavim. Moraš ti mi roko malo, jer ima nas mora srednika posao. Kaže, baba ne dira noa kugle. I ti pazi na njega. A, ja ću
Pika bilo sretko. Ko je rekao da Noa ne dira kugle? Pa sni malo ga jač te. Nemoj, ti skuho jač. Ajde. Mali! Džinđirinđi! Složi ovako ovdje. Viš kak sam ti pokazala malo prije. Alo? Curik? Alo? Odramo, sad ću ti kažu, uzeti to? Ne, možeš mi to uzeti, zato što to nije da se uzme. Ljudi, jesam se nevila. Jesi joj? Ne, ne. Češ salato? Neću više ne. Vidiš ti ovog našeg, čim nešto odajem ću, odi vam. Znate šta će jednom uraditi? To nisam. Napravit će pit oči iz tepsije da jedem. Napravim jednu malu. Za vas ja, za sebe jednu sam. Jel vi volite piti iz tepsije? No. Ja obožavam. Jer ne mogu i iz pišeka. Što je Albert, mogu i čeg hoći. To najčešće jediš iz pišeka. Isto što recimo Albert kupio na sebi tavu. Albert je gledao izeta, kako izet peče jaja. Ja sam kupio malu tavu za jaja. Znaš ti, ja poslam ovdje jednu ženu koja je sebi striktno kupila tavu da jede iz tavi, jel ga? A, eto skupu. Skupu. I ona Ivana sebi kupila tavu samo da ima kad jede dedin stavu. Vidi, vidi malo. Ona je jako skupo suđe kompletno. 100 i nešto eura ona platila tavu. Samo za kad jede i stave. Evo narod, evo mi. Stukli smo sve Miro, svaka čast. Dragi Miro, dođi sutra u kuhinju. I sutra Mirko, recept. Mirjana, od sad idemo svaki dan ovako. Mirjana, to je bilo mali, ej. Petka. Hoću da zatvorim vrata, mama mi ne da. Jesi vidio? Oj. To se po naški kaže kuja. Pa sam, ako naški pobuzi. Zaboravio sam kupiti. Zaboravio sam kupiti. Jesi vidio šta radi? Nešto te. Ajde. Vidio, vidio. Sad će ona vrata Ivana pastan. Moram otići uzijek posle. Za... A koja mu je to fora? Jo, Miro, on istražuje. On sve istražuje. Pa vlazi, vlazi, moraš da tva prata. Šta ćemo sad? Sad ćemo ići jednu zapaliti, jel? Nećemo dok ne operimo. Do kuhinje negdje piko belo. Pa dobre, kad bude kuhinja, ja. Onda ćemo ići jednu šukniti. Ivana, koliko je sad? Ne znam, čao, još na posao kasnije, ja sam fino. Da, da, ovoga to kažem, da ti se polako spremaj. Miro će uzeti maluga. Ti Ivan obuci, ja. I to je to. A ljudi, mi ćemo s vama puno zahvaliti što ste gledali ovo naš objed. Sa još ovakvih videa pišite nam, stavljajte lajkiće. Dijelite ovaj video punom parom i onda se vidimo od nekom od narednih videa gdje ćemo vam to prezentirati. Točno sve kako žvačem, sve ima da bude tuk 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 tuk. Eto, hvala vam lijepo. Ćao ljudi. Ćao. Ćao, Raja. Evo, mali. Alo, alo. Ajde. Ću ću. Vidi ga. To, direktore, tu, Lutko, tatina. Reci, pa ne možete bez mene otići. Ćao.